izdaja bez reči. Klanjaš se jeretiku, klanjaš se sektašu, njihovome predstavniku duhovnosti i ljubiš mu ruku. Znači pljuješ na sve svete oce i da bar hoćeš da skineš mantiju, ne, ti ostaješ u mantiji i praviš se da si pravoslavan i teraš dalje. Ovo mi je bio odličan uvod u ono na što sam htio da se osvrnem ove nedelje, a to je da gledao sam, pošto nisam to odavno radio, neki video od ovih popularnih na YouTube-u predavača, onog oca Predraga Popovića i nekog oca Ivana iz Kruševca koji je urednik Žive reči utehe, ekumenističkog jednog sajta. Pošto su oni popularni, gledani, javni molitvenici, predavači, ajde, rekao da poslušam o čemu se radi. Pročitaju molitvicu na početku, što je lepo, sveštenički, pa onda uzmu u sklopu molitve malko da diplomatišu, pa pominju u ličnoj molitvi svešteničkoj ne samo svog episkopa, nego i patrijarha i još neke episkope kojima bi da se dodvore. I u tom predavanju naročito iskritikovao se arhimandrita Nikodima Bogosavljevića, koji je prekinuo opštenje i kome je lako naći povod za kritiku. Jer su to dve ekstremne strane, ekumenisti i ovamo ovi drugi koji bi da nekim prekim potezima da se prave prepobožni, a koji su do juče sasluživali, sve mirno bilo i predivno, i kad su ovi izdavali veru u raznoraznim ekumenističkim seansama po svetu i u Raveni i sve ovo ostalo što se dešavalo, prećutali i onda su se setili nekog kanona da ga izvade ko revolver i da i ovi su popovi mainstream popovi lepo nešto tu iskritikovali i onda slušam ih dalje u čemu su dve glavne prelesti ovih lažnih duhovnika novoga doba. Oni mogu, njima je čak možda i lakše izaći na pravi put nego ovima koji prekidaju opštenje, samo kad bi htjeli da se urazume i da prestanu da služe ljudima, da shvate one reči iz Evanđelja, Bogu se treba večno pokoravati nego li ljudima. Apostolske reči. Dve glavne prelesti tih mainstream veroučitelja jesu da kažu, primjera radi, sa reči Žive utehe, taj otac Ivan ne zna kako se preziva. Nisu napisali, ovaj njegov popularni Predrag Popović u gostima, on nije napisao kako mu se preziva gost, tako da ne zna. Evo, kaže se sve. Kaže kako on ima prijatelja rimokatolika, ali on njemu ne priča o veri, nego pokušava dobrim delima da ga ubedi
šta je pravoslavlje, da mu pokaže ljubav, da mu pokaže brigu. I sad treba tom ocu Ivanu reći da se svi mi ovdje na Litiji isto tako ponašamo. Tu nema razlike. Jer veću brigu treba da ima pravoslavni kako da priđe na golubijim nogama onome koji nije u veri, nego onome koji je njegov sabrat u Hristu. I nije to problem. Problem je u ovom drugom. Mi treba da imamo ljubavi i brige velike, da pridobijemo, ne znam, bošce i sektaše, ali ne smemo nikada njihovom sektaštvu, njihovom nazovi sveštenstvu, da damo na značaju. Jer to je prevara. To je ta ekumenističko poliranje pantomimne jeresi. Ne kažu njihovim predstavnicima laži da su u laži, prećute to i ljubakaju se u mantijama jedne žrtve. Jer to je problem. Tu se huli na Duha Svetoga, tu se huli na istinu Božiju, tu se tuđem sveštenstvu daje značaj bratstva i jednakosti, jer tu je izdaja. I nemoguće je da ti duhovnici to mi ovo godinama pričamo. Zašto nas ne pominju? Zato što nama ovdje na Litiji nemaju šta da kažu. Nemaju šta da razobličavaju što se toga tiče, što se tiče ispovedanja vere. Nismo prekinuli opštenje, nismo se odvojili od njih, ali svedočimo da su u sve većoj prelesti koja ako nastave, završit će van crkvu. Pa makar mnogi bili sa njom, jer oni misle da gdje je većina, tu je Bog. To je veliki problem. Što mešaju naše sveštenstvo, našu veru, predstavnike naše vere, koji daju značaja predstavnicima druge vere, grljenjem, ljubljenjem i ovaj Bog koji je još ljubio ruku pratru, da misli da je on u veri, da njemu neće da našteti ništa, pa slepče, neće tebi da našteti ništa. Možda si ti čvrst u veri, ali ti sa tim klanjanjem klanjaš se laž, predstavniku laž, ne klanjaš se njemu kao čovek. Ti njihovom civilu uzmi pa se klanjaj gdje hoćeš i kad hoćeš, nije problem. Ali njihovom predstavniku uniformisanom sekte ne smeš da se klanjaš, ne smeš da ga grliš, ne smeš da lažeš svoj narod pantomimom takvom jeretičkom, jer slika je mnogo više od reči. Kad ti zagrliš nekoga u mantiji, a on je u njihovim uniformama, to je gore nego da si ga priznao ako učini. Šta to znači? To nije ljubav, to je laž. Grliš ga i utabavaš ga da ostane, ne opominješ ga da je u laži, nego ga smatraš da je on neka frakcija, da je to sve slično, sve isto. Tako će Antikrist na kraju i pridobiti većinu čovečanstva. Lažima da je isti Bog, možeš verovati kako hoćeš, možeš okreneš kako hoćeš. Ne možeš jer to svedoče čudotvorstva Svetog Vasilija Ostroškog, Svetog Petra Koriškog, svih svetitelja Stefana Dečanskog. Ne možeš. Ne možeš se praviti dvoličan. Pa onda kažeš, ko smo mi da opominjemo sabor, sabor je svetinja, sabor je ovo, sabor je sve to u redu. Kaže oca, moj episkop je meni kao otac i mi moramo oca koji se brine o nama, uzdiše za nas, moli se za nas, sve mi moramo ga slepo slušati. I to je drugi vid prevare. Da moraš nadležnoga episkopa u svemu slušati. To ima kod pape, to nema kod nas. Slušaš ga u svemu u čemu te kritikuje, u svemu šta ti naređuje da radiš. Samo ga paziš u onome što se tiče vere. Ako počne da svedoči nešto suprotno veri svetih otaca, onda si dužan da ga opomeneš, a ne da oca lažeš
da se klanjaš ocu koji je krenuo da skoči salto mortale u provaliju. Tam su oni ljudi. Brate, vratit ću se. Ne izgleda mi, onaj otac. Vratit ću se. Mnogo dobrih stvari ima, otac Predrag. Mnogo lepih pouka. Dobar sveštenik. Nemoguće da dve ove stvari ne zna. Da je Gospod rekao, kako vi možete verovati ako primate slavu jedni od drugih? Zašto govorimo Oče naš? I mi sveštenika zovemo Oče, zato što preko nas od Oca Nebeskoga silazi blagodat, zbog velikog poštovanja prema njemu. Ali Otac svima nama je samo jedan. Zato svi govorimo Oče naš, na kraju liturgije, posle svih učvršćivanja u pravoslavlju, osveštavanja svetih darova, onda kao potpuno vernik, pripremljeni za pričešće, zajedno ispovedamo Oče naš. Jer mnogi su sabori u istoriji crkve bili prevarantski. Mogu oni da budu jednoglasni, ali ne mora da znači da su jednoglasni sa svetim ocima. To se gleda. To je crkva. To je poslušanje crkvi. Slušaj ono šta su svetitelji utvrdili, šta je crkva Duhom Svetim utvrdila, a ne samo ono šta ti je nadležni episkop koji ima dvostruku blagodat, koji je bukvalno svetitelj rukopolaganjem, koga treba u svemu slušati, koji je osnova ove zemaljske parohije i crkve, eparhije, ali osnova zato što se drži za pravoslavlje, zato što je najbolji provodnik od svih nas. Primatelj i provodnik blagodati Božje. Ali ako on počne nešto da menja, počne da izvodi da neku drugu, neke druge blagoslove podastire, a ne sve prodeske, onda je blagoslov sveštenike da ogomenu, kako oni kažu osta, ako ga mnogo vole izvršaju, ako ga mnogo vole i ne dajte se mire vas. Nemojte mi samo govoriti nas koji je preosjećeni, preosjećenstvo, visokog nepodati. Nemo kažu to visokog nepodati, na koje nekada nešto došećenje, onda treba ljudi se raditi. Nemoguće, ja ne mogu htjeti da odjećam ovo. Da bi mora da neki odjeći objaviti ove stvari. Zato što o apsolutnoj poslušnosti je dobila šta se poučao. I ovo drugo grljenje i ljubljenje ne samo civila, rimokatolika, protestanata i drugih koje treba da ljubite, možete i da se ponižavate pred njima, da im molite, možete šta hoćete. U smislu pouke, u smislu misionarstva. Ali ne možete da njihovom sveštenstvu dajete na značaj, ne samo rečima, nego ne možete to ni slučajno, ni vizuelno. Jer je vizuelno u ovom veku, kad čovjek vidi na delu tu lažnu ljubav, pravoslavne istine u mantiji i onoga koji propoveda laž, to je opasna sablazna za ovaj narod. Ti si čvrst u veri, svešteniče, ali sablažnjavaš ove male. To je isto kao jednom kad sam razgovarao s mitropolitom Amfilohijem, on pričao kako ima blagoslov da ide na inauguraciju pape, pričao sam vam to, i kako mu je samo rekao da očekuje od pape da učini najveće delo, da uništi, da poništi nebogrešivost rimskog pape i da mu je papa rekao da će razmisliti o tome, a ja sam ga pitao kako možete od svih njihovih jeresi i nebogrešivost rimskog pape da smatrate, koje je najveći plod na njihovom svom drvetu, da smatrate suštinom. Suština je jeres, filiokve, svi ostala lažna i retička učenja koja su nikla do tada. A ovo je nešto novo, neki novi plod. Vi ste samo tim otkidanjem toga ploda sutra, čak i da oni to poprave. Vi bi samo orezivali
tlo drvo. Ne bi ga uopšte opomenuli, ne bi ga promenili, ne bi ništa popravili. Nego bi ga omogućili da rađa druge zle plodove. Ako ukinu nepogrešivost, izmislit će nešto sljedeće 16. Kako vreme prolazi sve više tonu i sve gore i gore. I istovremeno mi je tada rekao mitropolit da kad sam mu govorio, narod je svikao na ovakvu liturgiju, ne volim promene u bogosluženjima. Čak i da ste vi u pravu, da to sve tako treba. Ali mi smo do sada vaspitani od Duha Svetoga, Svetoglavike Nikolaja, Svetog Avlještina, svikli ovo, primili ovo. Da vidim nekog ko pisne. Dotle nas je doveo blagodat Duha Svetoga. I sad čak vi da hoćete nešto ispravno da prepravite, a većina se ne slaže, sa krstom. onda bi to značilo da, pošto imamo blagodat, služili, kažete ovako ili onako, onda zašto insistirate na nečemu i pravite raskol na nečemu što nije uopšte potrebno, što je čist hir. I ovo je ekumenistički hir, isto. Da bez obzira što se narod sablažnjava ovih će da grle ljube rimokatoličke fratre i pape i... Vidite, mi ovdje stojimo 6,5 godina, 7, koliko će da bude sad? 320 put smo ovdje. I evo pokisli smo i valjda će ova kiša da uradi, nismo džabe ovdje. Može da pada grad sad ovdje, može da bude bilo šta, ali je obaveza da vas opominjemo, da vam ne damo da postanete nešto najpreče što postoji. Preče nam je da ne propadnete vi, naši sveštenici, nego da ne propadnu oni tamo koji su već propali odavno. Briga je valjda za bliže s kojima živiš treba da bude veća nego za one tamo koji su isto Bogom stvoreni, ali su odavno boleli i teže ih je lečiti. A ko treba da ih leči? Treba da ih lečite vi, da vi ostanete zdravi, da bi i oni tamo imalo šanse da se izleče. Jer ako ste vi koje je Gospod jedine sačuvao do sad kao lekare, pokvarite, uništit ćete sebe i uništit ćete svoju parohiju i uništit ćete i one tamo, jer neće imati ko da ih popravi. One koje najviše voli. Ta lažna poslušnost ljudima, a ne Bogu, episkopima, a ne svetim ocima, i ova lažna vizualni ekumenizam, ovo grljakanje i ljubakanje sa papistima i protestantima, to je povod koji ne da pravoslavnoj svesti, duši, da ćuti. Ne odvajamo se, sutra ćemo biti s vama na liturgiji, ali dajte odgovorite mi jedan od vas na ovo što vam sad pričam. Nećete da nemate šta. Probajte. Znam da ste vi popularniji i da nećete da obraćate ovde pažnju na nas koje i policija i svi vi jedva čekate da nas nema ovde, da i mi začutimo, ali daće Bog da se to ne desi. Daće Bog da ovo bude i molitva i pokajanje i da bude Bogom blagosloveno i nošeno do dana pobjede pravoslavlja i spasenja Srbije, onih pokajanih koji to dočekaju. Amen, Bože.